našoj farmi radimo supruga, ja i svo 4 dece praktično su uključeni u uživanje u ovako jednom modernom i nezahtevnom sistemu uzgoja ukusnih, zdravih i svežih biljaka, voća, povrća i domaće šarana. Jednostavno, poljašnji uslovi sve gori u prirodi su me naterali da razmišljam o modernom vidu uzgoja voća, povrća i pronašao sam jedan ovakav sistem koji uključuje u svoju proizvodnju i ribu bez posredstva i korišćenja zemlje i zemljane podloge. To je jedan ekološki lanac, jedan od najmodernijih trenutno agrosistema na polju uzgoja voća, povrća i ribe. Ovo je sistem koji nema velike troškove, više struje potroši jedna kancelarija nego što ovaj plastenik potroši u toku jednog dana. Mi koristimo čak 90% manje vode u našem sistemu. Poručio bih svih mladim ljudima da ne vijaju državni posao, da uzmu svoj život u svoje ruke. Postoje sjajni lokalni konkursi, državni konkursi gde sa malo sposobnosti može čovjek da ostvari sredstva za svoj startup. Morate malo nečega da se odreknete, ali po meni sloboda nema cenu i mislim da od ovoga može jako lepo da se živi. Mi smo morali da u sve ovo uđemo sa keš kreditima da bismo pokrenuli čitavu priču. Negde na pola puta smo ostvarili državnu subvenciju i na lokalnom konkursu Agrobiznis centra smo ostvarili pravo na sušaru koja će nam pomoći da finalizujemo našu proizvodnju i da sve ovo dobije svoj konačni smisao.